Ja sam nekako danas nešto gledam i razmišljam u stvari da sam bio u ozbiljnoj zabludi. Ja sam smatrao da je opera Narodnog pozorišta stara. A kako ste vi, a gledam vas... U mojim godinama je. I shvatio sam u stvari da sam ja u ozbiljnoj zabludi. Je tako. Da je naša, da je naša opera mlada. Zato što ste vi nešto mlađi, nešto od naše opere, izdajete fantastično, ja vam čestitam rođendan. Da, da. To ću uraditi večeras. Ne dam se, ne dam se. Ne treba da se date. To ću uraditi i večeras pre početka predstave, kada bih želeo da vam u ime Narodnog pozorišta, po odluci upravnika, dodeli pečat Narodnog pozorišta. I to bih volio. Ja imam onu plaketu, ne, znate. On je plaketa. A, ovo je nešto drugo. Ovo je nešto drugo. Ovo je nešto drugo. Još više. Pa nema velikih i malih stvari, piše u Talmudu, ništa nije ni veliko ni malo, jeste. Vi znate. Da, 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 ja imam ima svoju plaketu na koju sam jako ponosna. Da, svaka stvar ima svoje mjesto, svaki čovjek svoje vrijeme. Da. Tako da vam se zahvaljujem prevashodno što smo danas zajedno, drago mi je što od vas dobijamo dar za naš zajednički muzej. To nam zaista mnogo znači, vaš dar će biti valjano čuvan i izložen kada za to dođe vreme. Kada za to dođe vreme. To je jedna druga stvar, ja znam da eto ova lepeza možda nekome ne znači ništa u smislu materijalne vrednosti. Da. Ali za istoriju teatra znači puno zato što je vaša, zato što je, a sami tim ovo i deo vas. Dakle, vi danas deo kao i vaši prethodnici, oni koji će tek darivati Narodno pozorište, to jest Muzej Narodnog pozorišta, daruju deo sebe i naša obaveza prema tim eksponatima da se odnosimo da. Sa ozbiljnim poštovanjem i sa pažnjom, upravo zbog tog emotivnog dela čovjek inače ovo materijalno. Ja sam za ovaj kostim jako vezana, jer je on meni rađen u Barceloni. Eto, ja bih vas sada molio da vi nama fino ove darove uručite tako što ćete o njima reći po par reći koliko vi želite. Da, da. Zvolite. Evo, ja doniram ovaj kostim drugog čina Carmena, koji mi je rađen po meri u Barceloni. I moram vam reći da je bio jako skup. Ali vidite vi, to je materijal koji se radi za flamenko igrače. Prvi put u pozorištu da sam se pojavila sa dekolteom do kraja leđa, što je bila senzacija, ali tako su napravljeni da ne treba da se nosi brushalter. A koje godine je bilo? Ovaj kostim koji je pravi, 64. godine, jeste, kad sam gostovala u Barceloni, jeste. Ova matilja je isto od prave ove čipke, španske čipke, i ona je služila, ona je za posljednji čin. A ovaj češalj je raritet, jer je napravljen od kosti, od kornjača. Kornjačine kosti. Tako da je to, a on se isto nosi u posljednjem činu, na glavi, mantilja, ovdje cvet i ova lepeza koja je vezena rukom. I to je sve u stvari celina kostima. Jeste, to je celina kostima, jeste. Da. Naravno, u njemu sam jako puno pevala, vukla sam ga po celom svetu gdje sam pevala Carmen, jer je stvarno fantastičan. I pitala sam moju čerku, jer znaš šta, bila sam na otvaranju pozorišnog muzeja, videla sam tamo kostime, baš sam se obradovala i donacija, videla sam još viš tap što, na televiziji. Kažem, da bi ja to poklonila muzeju, jer to ćeš ti možda još da ceniš, a pitanje moje generacije. Ona kaže, jao mama, to ti je divna ideja, uradi to. Tako da sam onda pitala da li bi prihvatili to.
Eto, to je, ja vam u ime Narodnog pozorišta zahvaljujem. Ja bih želeo da ovaj postin izložimo što kasnije. Ne! Što? ili imam drugu ideju. Ne, što kasnije u stalnoj postavci. Aha, da. A što ranije u tematskoj. Da, da. Što znači da mi ćemo, ukoliko naravno, u planu nam je veoma brzo da imamo tematsku izložbu posvećenu Dimitriju Parliću. Da, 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 da. Dakle, gdje god možemo da sakupimo dovoljan broj eksponata da. I za žive umetnike, da. Mi ćemo s velikom radošću da napravimo povodom, evo, ovo je vaša godina cela, jednog lepog jubileja. Ukoliko budete imali nešto što smatrate da bi mogli da izložite, da prema vama izložbu posvećenu, pa da vam vratimo sve to, naravno, nećemo to da zadržimo za sebe, nego samo da pokažemo javnosti, ali o tome ćemo pričati naknadno. Da. Dakle, u svakom slučaju, ovo je početak. I da ovo niste doneli, vi ste neodvojivi deo Narodnog pozorišta. Jeste, jeste. I ja je sve tako i osjećam. Dragi prijatelji, dragi gosti, dobroveče. Zadovoljstvo mi je što mogu da vas pozdravim u ime Muzeja Narodnog pozorišta i da izrazim zadovoljstvo što je večeras gospođa Breda Kalev, koja je ovde sa nama, obišla našu prvu stalnu postavku. Naravno, mi se nismo okupili ovde tim povodom. Naime, u okviru tematskih večeri, jubileja, obeležavamo 80. rođendan gospođe Brede Kalev, naše primadone, našeg nacionalnog teatra, i sa njom će večeras ovde razgovarati gospodin Dragan Stevović, zamenik direktora opere, naše nacionalnog teatra. Izvolite. Hvala vam, dobroveče svima. Jako mi je drago da mogu da vas pozdravim u našem novom prostoru i drago mi je što ciklu sećanja koji će biti i susreta sa velikanima naše muzičke scene, upravo prvi biti sa gospođom Bredom Kalev. I da, eto, razmišljao sam puno kada sam trebalo da kažem onako sažeto nekoliko rečenica oficijalnih koji svi znate o gospođi Kalev Simonović, ali, eto, prosto, jedan od stubova ove kuće u zlatnom vremenu i posle zlatnog vremena opere Narodnog pozorišta, znači tih 60. i 70. godina, ono što je strašno važno da, i želim da naglasim, to je da je uvek ostala verna svojoj kući ovde, iako je imala poziva za međunarodnu karijeru, nezaboravna Carmen, Acučena u Trogaduru, Ulrika u Balu pod maskama. Ja sam kao mlađa generacija imao prilike da je vidim u nekim njenim sjajnim ulogama, ali eto, sad vas pozivam da zajedno pogledamo nešto što je bio opus gospođe Kalev Simonović, to ćemo sad vidjeti preko videa, pa ćemo posle malo razgovarati. Thank you.
Oh!
Skalirala, ja nisam mogla da ga se to otarasim. Juru je pravo vreme pored klavira stao, kako ja pevam, on peva više, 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 još više. Onda se umori, pa legne. Pa onda opet, onda na mene, vuf, kao da prestane. Da kažem, ja ne mogu da prestane, ja prestani ti. On, morala sam da ga zatvaram. Ali najglavniji pevač moj je bio moj muž. Je sa mnom debitovala. Jeste. Zapravo zajedno smo debitovali u Mozartovom rekviju. Jeste, ali te je izneverio na diplomskom. Jeste, jeste. Da, u Lucide i Lammermoor, je li tako? Ne, prom... ne, u Bojinu. Čekaj, u Bojinu. Promukao je. Nije mogao da peva. Da, da, da. A inače, jako je volio da peva, mislim, to mu je bila cigareta. On je projektovao, onda posle dva sata dođe pored klavira, počne da skalira, ne, kakvi skaliranje?
operske arije i to sve sa ceom, samo gore. Samo gore. I onda su komšije rekla, pa čekajte, ko je u ovoj kući operski pevač? Mi vas skoro ne čujemo, a njega stalno slušamo. Eto tako, to je moja bila porodica, vrlo muzikalna porodica. I još nešto moram da kažem. U kući je bio narodni heroj, najmlađi narodni heroj, neću da mu kažem ime, jako je draga osoba bila, i on u društvu kaže ovako. Mnogo volim Bredu, mnogo simpatična osoba, divan glas ima, ali stalno jedno to isto peva, nikako ne može da nauči, a ja sam skalirala. Prepuštam vas. Pa ovako da počnemo nekako razgovor, kako je sve to počelo? Pa, pravo da vam kažem, ja od kako pamtim za sebe, ja sam pevala. Ja to, mislim, uvek sam pevala. I, kad sam stanovala u Jovanovoj ulici, pa teru ja otvorim prozore, pevam od jutra do mraka, zvali su me Slavoj Jovanove ulice. I kad sam se udala, kad sam otišla, kaže, odleteo nam je Slavoj. Tako da, uvek sam pevala. Ali postoje jedan uslov. Jako sam mnogo znala recitacija i pevala. I moja sestra isto božanstveno pevala. Iste te recitacije koje sam ja i ona je znala. Međutim, kad dođu gosti, ona se sakrene u čošku, nema šansu. A ja, kako da ne. Ali je bio uslov da me popnu na sto. A da bome, i da ja dominiram sa svima. I moj tata je rekao, evo moje grumice, uvijek je govor, evo moje grumice. I to je ostalo do dan danas. Prvi susret sa operom, uopšte kao pevanjem, kao predstavom... No kako, silom su me doveli. Silom su, ja sam bila sportista i volela sam sport i nikako nisam. Odveli su u muzičku školu Stanković, profesorka pitala, zašto ti hoćeš da učiš pevanje? Ja kažem, pa ja neću, ali mene su doveli. Ona me čula, onda naravno me primila. Završila sam školu kao najbolji učenica, naravno. Došla je ponovo da se upišem, ja ne odem da se upišem u školu Stanković. Profesor kad dođe kod moje mame, kaže, jo, Breda se nije prošao je ispitni rok, upisni rok, Breda se nije upisala. Mama kaže, i ne treba Breda da peva, kakvi to, ona medicinu mora da studira, to je zanat, kako pevanje. A posle je bila ponosna i na svaku predstavu je dolazila. Da, tako da, evo kažem, silom su me, a posle je išlo. Posle ste se zarazili? Da, posle sam se zarazila. Akademija u Beogradu, profesorka Đunđena. Da, kod profesorke Đunđena sam diplomirala, ali sam sve naopako radila. Ja sam se prvo, bila sam ovdje na audiciji u operi, ali sam bila u drugom stanju. Oni kažu, ne može, porodite se prvo, što treba da nam se porodite na sceni. Onda sam prvo se udala, pa sam se onda debitovala, porodila sam se u aprilu, debitovala sam u junu mesecu, znači posle mesec i po dana, danas kako, sve smo mi tako radile, je li tako? A danas, da ne kažem šta, i tek posle sam diplomirala. Da. O tom periodu opere se pisalo, saznavali smo i od snimaka i iz literature. Kakve su to bile predstave? Kojih se kolega sećate? Kao mlad pevač? Neću da spominjem kolege, da nekoga ne bi izostavila, ali da vam kažem. I pre nas su bili veliki pevači. I posle nas će doći. Ali ta srednja generacija, nas, to je bila tako kompaktna, toliko jaka. A drugo, predstave su bile dobre zato što mi nismo bile primadone. Radmila je jedne večeri pevala Normu, a sutradan je pevala Paža. Paža. U interesu predstava. Jeste. Tako, Đuđerka je pevala Eboli je pevala, a posle je pevala Pastira iza scene. Zato su bile dobre predstave, što su to bili sve jaki pevači.
A drugo, imali smo sjajne i dirigente i s kojima smo mogli, tako da je to bila jako kompaktna generacija, ta što se kaže zlatno doba. I pre nas je bilo zlatno doba, ne možemo da kažemo. I posle nas će biti, ali to je bilo zato što je tako bilo kompaktno. I što nismo odbijali ništa, sve smo pevali. A mi nismo bili opera zvezda. Da. Svi smo mi imali neka svoja gostovanja pojedinačno, ali mi smo bili jedna opera celina. Ansambla. Mi smo bili jedna celina i zaista kad na tim gostovanjima i uopšte mi smo stajali za scene i skoro smo se zajedno sa onim kolegom koji je na sceni učestvovali, jer je nama bio nam je cilj da nam cela predstava, celo gostovanje. To je uvek, zato sam rekla, zato se to zove zlatno doba, što su svi bili pevači i u najmanjoj ulozi sjajni. A drugo, imali smo sreće, još, da je u ono vreme da su dolazili najveći pevači, svetski. Jer vi kad pevate u ansamblu svom, publika ne može da vas uporedi. Ali kad dođe Mario del Monaco, ili kad dođe Corelli, ili kad dođe Placido Domingo, i vi ste ravnopravni partner sa njim, onda je to druga stvar, znate. To smo imali sreće. To je velika stvar. Vi ste 62. na 63. ako se ne varam, imali prvi veliki inostrani angažman u Telavi. Jeste, da. Dakle, tamo sam sa Placido Domingom otpevala preko 50 predstava, tamo sam i debitovala Carmen. Ja sam te posle u Beogradu pevala Carmen, a tamo sam debitovala i Placido Domingo me je učio, onaj tako kastanjete da sviram i to. I od onda baziram to prijateljstvo sa Placidom do dan danas. Ali sam pevala i sa drugim velikim pevačima koji su dolazili ovde. Gostovala sam sa Beogradskom operom po celoj Evropi. Ja sam gostovala po svim kontinentima, sem Australije. Tako da, mislim, što se tiče karijere, jako sam zadovoljna. I ona velika predstava u Napolju sa Antonetom Stelom, Jeste, otvaranje napoljske sezone, a napolitanci su vrlo sujetni. Oni smatraju da je Napolj bolja opera od Milana i uvek oni otvaraju, pa tek kad otvori Napolj, tek onda Milanesi otvaraju. Da, to je bila proslava Monteverdija i sve to. Velike predstave su bile i sve. Ali, eto. Ali ste u Tel Avivu niste dugo zadržali? Ma ne, zato što sam morala da se vratim. Muž, malo dete. Iako sam tamo dobila odmah da otpevam ovu Princi Pesu, jeste, od Adriani Le Couvreur. Ja nisam, odbila sam, vratila sam se, rekla moram da se vratim u Beograd. Vratila sam se u Beograd, onda sam otišla u direkciju i rekla sam, a stvarno su se javili. Ja sam rekla, ne, oni me ne puštaju, oni su rekli, pa dobro, mi ćemo da pitamo. Ja kažem, dobro, pitajte. Onda sam otišla u direkciju i rekla, molim vas, nikako me ne puštajte nazad. Jer ne mogu više, to je strašno bila tuga jedna, ostaviti malo dete i to sve. I oni su pitanje, naravno, ovi su rekli, ne puštam, treba nam ovde. Tako da nisam tu principesu koja sam celog života želela da otpevam. I ona je postavljena na sceni tek kad sam ja otišla u penziju. Ono što se nekako nameće kao pitanje, a to je takva karijera, toliki broj predstava, toliko uloga, kako ste to sve uspeli da uskladite sa porodicom? Da vam kažem, meni je porodica bila na prvom mestu i prijatelj. Ja prijatelje nikad nisam, moji prijatelji nisu ni dolazili na predstavu. Jer ja nisam želela da oni budu, da budu moji zarobljenici. Ja sam želela da oni mene vole kao Bredu, sa mojim kvalitetima, van umetnosti.
I verujte da sam na taj način sačuvala prijatelje. Inače, pitanje bi bilo kad bi stalo, ja jesi bio na predstavici, ovo jesi ovo, kad bi maltretirala. I kao dobra domaćica uvek. Da, da, da. I kuvanje mi je veliki hobi, bila sam. Ali svi veliki umetnici su odlični u ovaj... Ne znam. Ja znam. Ja sam bila u Njorku kad sam pevala na večeri koju je Zinka Kunc priredila u moj čar. Ona je spremila večeru, fantastičnu večeru. Onda u Milanu, gde sam, me pozvao Di Stefano, kad smo pevali zajedno Carmen, da budem njegov gost. On je imao studio u sred Milana i onda, ajde, kaže da idemo da vidimo koga ima u studiju. Odemo u studio, tamo sve studenti i deca koja slušaju njegovu muziku. On kaže, ja moramo sad nešto da im skuvamo. On uzme i napravi taj čuveni njegov šugo Di Stefano, koji je i dan danas to šugo, posluži tu decu. Kaže, sigurno su gladna i ovo je fantastično. Ja sam se oduševila tim šugom. Ali, kao to, treba da bude specijalno maslinovo ulje. I jednog dana on meni telefonira iz Milana, kaže, slušaj, jedan moj prijatelj stiže u Beograd. Donosi ti maslinovo ulje Pipo Di Stefano, u kanti. Kaže, čekat će ti ispred pozorišta, a prepoznavanje će biti kanta Pipo Di Stefano. Tako da sam ja došla do tog čuvenog njegovog ulja Pipo Di Stefano. Da. Tako da mislim, znate, o tim velikim primadonama ljudi nisu, ne znam, nešto. To su sve normalni ljudi koji, pa uglavnom, ne znam. Bar smo mi bili. Sada se proglase primadone, iako nisu, to... Ali mi smo bili tako skromni, smo bili i vodili normalan život. Normalan život. A da vam kažem još nešto. Da ne znam da li ima neko pitanje, mi vam ne dozvoljavamo. Ne, svakako, hteo sam da kažem da su ovi susreti zamišljeni tako da se publika može normalno uključiti sa nekim pitanjima, ukoliko želite. Ja sam skoro pri kraju sa svojim pitanjima, ali jedno mi se nametalo sve vreme ono što sam znao gospođi Kalev, a nema direktne veze sa pevanjem, odnosno nije uveze sa pevanjem, to je da je gospođa Kalev jedan veliki igrač priča. Bridž i pevanje, bridž i opera. Ide savršeno. Eto. Ide savršeno. Svi su mi rekli šta ti bi, da uzmeš da igraš bridž, jer to sam naravno da uzimam časove, to je kao šah. Još teže. Ima jednog. Je tako? Evo. Kaže, šta ti bi pored tako teške karijere i bridž? A ja sam njima rekla, znate šta? Bridž je misaona igra, ona meni jako pomaže, tu morate da budete logični, da se jako skoncentrišete i ona meni pomaže da učim uloge. Ja sam svaku najveću ulogu za nedelju dana naučila. Nije bilo problema. Zahvaljujući bridžu, da onda, nikad nisam htjela da mi sufliraju. Meni je to smetalo. Ili ja sam savršeno uvek znala ulogu. Nisam. Meni je smetalo, znači, kad suflar ide ranije, pa da upadnem ranije. Ne, ja sam rekla, nemojte, molim vas da mi suflirate, jer sam imala takvu koncentraciju. Ali zahvaljujući bridžu. I on nije čudo, znate, ja sam se začudila kad sam pročitala u novinama da Karajan u 70. godini uči ruski jezik. Otkud je ruski jezik? A onda sam se setila, on je ne znam koliko jezika govorio. Sve što je dirigovao, dirigovao je na pamet. Znači, da bi sačuvao tu koncentraciju, on je uzeo da uči ruski jezik. Jer samo učenjem, ne čitanjem, ne pasivnim, ne, samo učenjem vi trenirate mozak. Ali ima još jedna stvar. Ja sam strasni rešavač ukrštenih reči. E sada, moža, on je volao da ide i da igram bić, to je jako volao. Ali ga je užasno nerviralo to rešavanje ukrštenih reči moji. Jednog dana on meni kaže, kako te nije mrzelo da ideš u politiku i da daš ovu izjavu? Koju izjavu? Pa kaže da bi očuvali zdravi razum i dugo pamćenje,
treba da igrate briđi i da rešavate ukršte neće. Kaže, platila si ovu. Ja sam da. A stoni tenis? A pa to je drugo, to, je, to sam više volela. Čekaj, ali to je isto deo tebe. Pa jeste, i ja sam jedina Beograđanka koja je pored prvenstva Beograda osvojila i prvenstvo Srbije. Jedina, pre mene i posle mene ni jedna. Zato što su to bile sve Vojvođanke. Rani, ali ja sam ga osvojila. Tako da ja sam u enciklopediji o stonom tenisu, a sad sam dobila čak i plaketu povodom 50-godišnjice. Pre jedno 20 dana, tako sve nešto od plakete. Šta se... Neka anegdota? A ne, ne, znate šta hoću da vam kažem? Moja čerka je jako lepi glasio. Divno je pevala i muzika plesno. I kad su je pitali da li, što nisi ti operska pevačica? Htela da budeš. Ona kaže, pa mam posla. Pa vi ne znate kakav je to život. Pa moja mama po nedelju dana pred predstavu je zatvorena u sobi. Nema ni telefona, niti išta čuti, samo da ne bi otkazala predstavu. Danas se lako otkazuju predstave, mi to nismo radili. Drugo, ni jedno zimovanje, ni jedno letovanje, to su bile. Taman posla da odem na skijanje i da slomim ruku i nogu. Taman posla, šta onda, cela zona ode. Ni jednu novu godinu, jer obično sam imala drugog ili trećeg predstavu. Nijedno letovanje, posle dugo vremena sam otišla na letovanje, jer su to bile sve letnje igre, koncerti, predstave, sve, Dubrovačke letnje igre, Splitske, stalno tako, odricanje celog života, a mi nije žao, milo mi. I ako ima mladih ljudi ovde, nekih. Ovde ima nekoliko članova operskog studija koji vidimo ovde, možda bi oni nešto hteli da pitaju. Da, da. Evo, ja nisam član opisnog studija, sam već u angažovana, ali me zanima, spomenuli ste već ćutanje pred predstave. Da. Zanima me kako je dan predstave izgledao. Dan predstave, ja sam uvek rano ustajala i možda sam jedina pevačica koja je već u 10 sati ujutru imala probe. Inače, sve dok se razbude, ove tamo negde oko 12, a ja sam volela rano. Znači, dan ispopao, malo probam. Gimnastiku, naravno, ručam u 12 sati, nešto lako, ustanem, spavam, uvek sam morala da spavam, neko ne spava uopšte, ja sam uvek morala da spavam. Da, apsolutno, i pred predstavi sam umorala, morala da odspavam zato, jer svi imamo mi treme, svi imamo. Da bi savladala tremu, morala sam da budem odmorna. I to spavam i onda malo se raspevam, ne mnogo, uglavnom sa frazama iz predstave. Da, eto tako. I onda, naravno, predstava. I kad sam došla, kad uđem u ovaj garderobu, ne je bilo dobar dan, kako ste, kako vam deca, to su znali moji i garderoberka i frizerka, nema razgovora. Ni deca, ni kako su. Ja sam... Nisam više bila Breda, nego sam bila uloga. A imam da poručim mladima. Jako je važno, ne znam da ste gledali onu dramsku predstavu što je Seka Sabić... Masterclass. To je školski primer, mislim, kako je Kalesica prilazila. Učenju neke uloge i za vas. Da pre nego što počnete da učite uloge, pročitate kompletno, da se upoznate sa svim ulogama u jednoj operi, a ne samo svojom, da bi stvorili odnos prema samoj predstavi. Drugo, jako je važno da znate šta pevate. Svaku reč da znate. Ja sam na proslavi Danenova ispričala nešto. Prepevala sam Don Kihota na srpskom.
onda Miro Čangalović i Ratko Korošec naučili na francuski. Rekao, zašto bi oni bili bolji od mene? Ja ću da naučim na francuski, ali nisam ništa rekla Danonu. Uzela sam lektora, naučila na francuski perfektno, došla na probu sa Danonom, počnem da pevam na francuskom. On prekrne, kaže, tu ništa ne valja. Molim? Ja kažem, mjesto da me pohvali, on kaže, tu ništa ne valja. Ja se rasplakam, uzmem note, vratim se kući, a on kaže ovako, ti pevaš na francuskom sa srpskim izrazom. Šta to znači? I onda sam, kad sam došla kući, razmišljala sam, aha, to je to. Ja sam u stvari kao papagaj naučila francuski sa lektorom, ali ja nisam znala reči koje sam ja sa na francuskom, ja sam znala na srpskom i ja sam tako glumila i interpretirala. I tek kad sam ja uzela rečnik i prevela svaku reč i znala koju reč ja i šta to znači, tek je onda bilo to pravo. Zato vam savjetujem da uvek radite to i da znate šta pevate. Drugo, nemojte da imitirate. Ja sam pevala ovdje Groficu. Pre mene je pevala u Pikovoj dani. Imamo još vremena. Imamo. U Pikovoj dani čuvena Pinterovićka, pa čuvena Melanija Bugarinović, pa Milica Miladinović koja je bila savršena Grofica. I onda oni su rekli, pravo, kako ćeš? Ja kažem, ja ću da napravim svoju Groficu. I ja sam znala sve, i sam gledala i Groficu od Marijane Radev, koja je isto bila sjajna Grofica. Ja sam rekla, ja ću da napravim svoju Groficu. I ja sam napravila Groficu, ne neku blaga staricu, ne džangar, nego ko kopce, jednu rđavu staricu sa ovakvim nosem, maskom sam, a ne samo masku koja bi bila ko ptica gragbice, nego ja sam ruke, prsme, sve tako, sam pri... tako napravila, da podesila, stvarno, kad sam završila, ja sam takve ovacine, jeste, i onda bi je baš mlađa Sabić prišao i rekao, ja sam video mnoge Grofice, ali nisam video takvu Groficu. Ja to vam govorim, nemojte da imitirate. Nemojte, nego stvarite svoje likove. Moj idol je bila Simeon Ato, ali kao pevač, ali u svakom slučaju nisam mogla da imitiram, jer ona je tako bila fantastična. To je ono da svaka ptica peva svojim glasom. Yes, to je ono. Yes, yes. A jednu anegdotu, pevala sam Bar pod maskama u Trentu. A to se jednom i Radmir i ovdje dosilo na sceni. I moram pored vatre da pevam. I oni, ne znam kako su tu vatru napravili, da je na jedan put počeo da gori plamen. A ja sam pevala onu tešku ulogu. Publika je počela da kašlje i svi na sceni. Šta da radim? Ja sam imala ovdje šal vezan, odvezala sam šal i na, ako da je pam, pa pam, pa pam, pa pam, pa pam, ja pljus na ovaj ogon i ljugasim vatru i završim pariju, naravno. To su bile ovaci, prišli su mi svi na sceni, jer su spasila predstavljena. A to se sećam i radili jedini. I tebi se jednom. Je gorelo iza leđa. Jes. Ja sam pevala Da. Ja sam sve je individualno, svako ima neki svoj režim i mora da prilagodi sebi i svoje... Da, mora da bude vrlo u tom trenutku skoncentrišan i priseban.
Ja samo hoću... A to je bilo ispalo je kao fenomenalna gluma. Ja problem. A šta mi je rekla kostimografkinja na to? Što sam iskorila, njeni šal je tako. Na Lomiću se zapalila kosa u Berlinu kada smo pevali Mazeta. Pa da. Kosa mi se zapalila. Kako je luna? Ima, da. Pošto će upravnik večeras pre početka predstave gospođi Kalefu uručiti pečat Narodnog pozorišta kao jedno posebno priznanje koje se uručuje velikanima, ja samo hoću da kažem u ime opere da imate veliki pozdrav iz Pariza od gospođice Katarine Jovanović, direktorke. Hvala, koja nastupa u dva koncerta na Francuskoj ovih dana. I da večerašnju predstavu opera Narodnog pozorišta poklanja gospođi Kalefu za rođendan, pridružuje se u sve čestitke za još mnogo, mnogo godina i dobro zdravlje pre svega. Jeste. Naša dama je nešto mlađa od opere Narodnog pozorišta. Ali tako dobro izgleda da ja odvečeras mislim da je opera Narodnog pozorišta veoma mlada. Vreda Kalefa. Danas sam otvorena za svaku koja traži savjet.